Ja sam udana. Ništa nije. Ja sam mu presudila danas. Sad mi samo dodaj, molite, papu. Ovaj dok se zove ugašeno sve. Nemoj da se hiraš, nemoj se nerviraš, ljubite brate. Bozo sam. Ali bio preinteresantan. Sam najteže panika, tako ljudi krenu da te vređaju, ono kao ideš, eto ti ništa nismo pokazali. Možda prodaj mi duk. Au, pičku, mate. Ajde, gde su ti stvari da te ispakujemo da znam? Ajde, ne brini, odjećemo ti, mi sam odjećemo. Alo, gledaj vamo, spakovat ćemo ti sve, nema sva spisa. Reci Miljanu, gde ti je, brate, i on pakuje, ne mogu ja, brate. Evo to čeka za drugovi, za drugu. Šta će ti ovo? Ej, ludak kako mi poslije zove. A za drugovizija sljedeće nedelje je. Ne, daj mi to, molim. A što mu diraš to? Pa zato što ide kući, zato što meni treba, što mi... Pa što mu diraš njegovo? Imaš tamo pune na djelku. Pa nije njegov, više i nema. Njegovo je. Ja ću ovo da držim, ja ću ovo da držim kod meni za kreveta, ne smije dira niko. Daj to vamo, ja ću držim kod meni za kreveta. Da ne brčkaju, jer meni treba spore. Meca, nemoj da jedeš bolno. Da. Izvini mi se. Meni ga žao, hvala. Ja uzela ovo da... Ovo ti imaš, ti imaš. A Miljana se smije. Hvala, Miljana se smije. Ajde, mi će brali. Ovo si imaš igra. Ma nemoj da mu gledam. Ko je došao ti? Nije, bro, ja bih volao na tome. Ajde, brate, ne te vraćate, plaćate se normalno. Evo, plaćate iz kuće. Čuješ, Božo? Sad mi žao što se sad gleda, jebem ti, mater ti, jebem. Ajde, u pičku, materi. Nemoj, nemoj, pokazuj se, dobro se pokazuj. Bove te kurac, smeo se zajebao, šta ti je ovo? Pa ne, ne se kiraj. Ja ću ti držati. Ja ću ovo držati cijelo vreme. Stajat će, neće, ne smije niko da ti dira. Evo, ja ću mu jebati mater ko ti bude to dira. Ej, jebem ti. Daj te Instagram vamo. Ja ću držim kod mene te. Mala, nemoj si bez obraza. Znači, ne. Biću bezobrazna prema svakome koja je prema meni bezobrazna. To sam još rekao da ne dira. Ja sam prema tebi uvijek bila čovjek. Pa nemoj da mu dira. O, ćao, ne razgovaraj sa mnom. E, pa mogu. Pa nemoj. E, pa sad ćeš da vidiš da mogu. Ajde, ajde. E, pa sad ćeš da vidiš da mogu. Daj to vam, ne glumi budalu. Ima ovih govana koliko hoće. Nemam! Plačite se. Nemam. Ne bih govna. Ja prema tebi nikad nisam bezobrazna. Nemam, ja da imam ta govna ne bi uzimala. Vlace, da su ide kući. Tebra, on je malo čudan. Stavit ću ja ovo ovdje. Tebra, plače, jebo te dao pola života da uđe. Otac ga se odrekao da bi ušao ovdje. Vi ga sad rikate. Meni sam žao što ga zajebavo. Mi sam se duže ostati, jebem ga u dupe, ga jebem. I meni je žao. Da, Tebra, on žoce živi ovdje. Njega ne zanima kuće, ne zanima ga ništa. Njega čali izbaci iz kuće, ostavili ga svi zbog ovoga. Tebra, on viče, molim te, nek ostane ovo moje. Gdje mu je ona? Nemoj. Žao mi ga je. Ne znaš kad ruči. Ja pa je ovo. Nemaš ga sad šta grdi. Ponižavala si ga ceo život, sad ga nemaš šta grdi. Moga si mu pičke daš. Odnesi mu izolaciju, čao. Ne znam kako se zove. Sad ću da pravim nešto pa ćemo sve da jedemo. Ovo se zove crni. Nema pizza.